Evo, kao što su naši gledaoci tokom jučerašnjeg dana imali prilike da vidi i da čuju, na delu Ljiške opštine proglašena je vanredna situacija zbog brojnih klizišta koja su se aktivirala. Mi se nalazimo na jednom u mesnoj zajednici Prančiće, gde je takođe i u ovoj mesnoj zajednici i proglašena vanredna situacija. Pa evo, nalazimo se u mesnoj zajednici Vrančić, tačnije u domaćinstvu Dragana Lempijevića. Znači, kao što ste videli sami, šta da vam kažem, znači, ovo je katastrofa. Jednom rečju katastrofa. Znači, ne znam šta da vam kažem i šta da kažem ovim ljudima, jer ovo je baš haos i rekao sam juče da sam se plašio ovoga da će nas zadesiti. Znači, mogu reći slobodno da i nemamo sreće te poplave, te klizišta. Znači, sad moramo se angažovati da ovim ljudima pomognemo koliko je to u našoj moći. Mi smo poslali juče dopis vladi, danas očekujem taj odgovor, očekujem da ću biti pozvan u kancelariju za obnovu. Mislim da ćemo pokušati, a pokušat ćemo sigurno da ovim ljudima izađemo u susret. Vidite i dole ova kuća koja je, znači, ugrožena. 2010. je CIP radio projekat ovde i oni su doneli odluku da je skuplja sanacija nego celo domaćinstvo. Ali stvarno ne znam šta je se desilo 2010. godine, a ovo je sad 2015. Mislim, stvarno, jednom rečju, je žalosno. Znači, 5 godina se čeka da ponovo nešto proradi, da ponovo krene. Znači, niko nije mogao da reaguje pre. Znači, stvarno ne razumem ni prethodnike koji su bili na vlasti u opštini, ni vladu koja je to sve dobila, taj dopis, znači da niko nije se našao da pomogne ovim ljudima ovde. Znači, mi smo evo izašli na teren, kao što sam rekao juče, znači mi ćemo obići, ja ću tačnije obići sva ta klizišta koja su na teritoriji opštine Ljig, znači sve što bude do mene, do mojih saradnika, znači mi ćemo to i učiniti, ali čekamo te ljude, geologe da dođu iz Beograda da vidimo šta ćemo da radimo. Vidite sami ovde i put prekinut, znači to je Vrančić, Gukoš, Dić i Bele stene, znači koji vode, znači to je put je prekinut, a i sad manje više put, znači moramo gledamo da spasimo domaćinstvo. Vidite ovde koliko je to domaćinstvo, vidite ovde dole koliko je ovo domaćinstvo, znači to su stvarno ljudi ugroženi, ja stvarno ne znam više šta da kažem, pokušat ćemo sve što je do nas da pomognemo im ljudima. 5 domaćinstava u zaseoku Lempijevići direktno je ugroženo klizištem, čini mi se najviše vaše domaćinstvo. Pa tako je, moje domaćinstvo, kao što vidite, najveći deo poletilo ove zemlje, a domaćinstvo Milenka, ostalih komšije, on može čovjek da se iseljava, znači kuća je pukla, da više nije za stanovanje. Ovde je 2005. godine, ja sam ovde imao potporjan zid i on je tad pukao i pao, dozga sam to sklonio i poravnjao plac i kad se bilo je majske poplave, malo je krenulo i stalo je. E sad je ovo krenulo naglo, ne znam šta da kažem. Što kažem, vidite i sami. Situacija se menja iz sata u sat, evo recimo vi ste juče nasuli ovaj put, jel tako, i on je već potonuo? Da, nisam mogao preći ni s traktorom, ni s autom, malo sam nasuo te izlaze da bi mogao odvoziti djecu u školu i da može da funkcionišem u neko. Ali svako jutro kad ustanem, ja dolazim tu i premeravam. Znači svako jutro je sniže od 3 do 5 cm. Koliko je to ukupno za ovih par dana potonulo? Pa potonulo je za par dana oko metar. Sad je oko metar i po ima, ali za par dana je metar i po to. I sve više ide, pošto sve veća količina vode ulazi u te pukotine i to, znači to ja ne znam šta da kažem. Vama su, evo vidimo, i oštećeni dobrim delom pomoćni objekti u domaćinstvu? Da, oštećena je, dve sam tu šupe imao, to je palo. E sad me plaši za ovu novu štalu što sam pravio, došlo je do same cokle i možda malo podišlo pod nju. Šta će biti dalje, ja sam, znači ne znam šta da kažem, vidite i sami. Što kaže, tu sam, 4 dece imam, ne znam šta da kažem, ne znam, znači ja sam, ne mogu da spavam na miru ako mi verujete. Znači, vidite i sami. Evo, nalazimo se ispred kuće, odnosno domaćinstva Milenka Stojnić, također Prančić u zaseoku Lempijevići, gde vidimo da je jedan pomoćni objekat gotov da se sruši. Pa jeste, kao što ste rekli, nalazimo se kod Mila Stojnića, znači jedan objekat je malo ne u rušenju, druga kuća gde stanuju isto je ugrožena. Mi ćemo vidjeti danas kako se to bude dalje ponašalo, znači predložit ćemo ljudima ako ovako bude krenulo da se ljudi
isele, da ih evakuišemo odavde, obezbedit ćemo i smještaj što se tiče nas, znači to mi što možemo iz lokalne samouprave da učinimo u ovom trenutku. Ja sam rekao i malo pre, znači reći ću ponovo, znači sve zavisi od ljudi iz Kancelarije za obnovu, znači mi ne možemo ništa uraditi bez njihove saglasnosti, bez njihovog znanja, jer mi ne možemo poslati ni mašine ovdje, ni bilo šta da radimo, da krenemo da radimo, jer je stvarno, vidjeli ste i sami, znači da je ovo katastrofa što je krenulo, znači bez nekog stručnog nadzora mi ne možemo ništa preduzeti. Znači čekamo da neko dođe iz Beograda, znači vjerojatno će ljudi danas sutra doći, sve što nam budu oni dali, rekli, kazali, pokazali, uradili elaborate, bit ćemo se toga i držati i primjenjivati, ali bez pomoći svakako Vlade Republike, premijera, gospodina Aleksandra Vučića, znači mi ne možemo rešiti problem u opštini Ljig, jer kao što svi znate, mi smo jedna mala, siromašna opština, znači ovo je samo još jedan problem u nizu kojih problema imamo, ali ovo je sad trenutno što se zadesilo možda jedan najveći problem, znači to su klizišta i poplave. Ali poplave, znači, budu prođu, pa se to i sanira, ali klizišta, znači ovo je baš katastrofa, znači koja je zadesila ponovo opštinu Ljig i sve što smo planirali nešto da radimo, opet to će možda ostati za neki drugi period, za malo kasnije, da prvo rešimo ove ljude koji su ugroženi, jer sve drugo može da čeka, ali ljudski životi su najpreči i najpotrebnije da sredimo ljudima gdje će moći da stanuju, da žive. Znači mi ćemo sve što je do nas i učiniti da se ljudi osjećaju bezbedno, znači to je neka viša sila, to je priroda. Nismo krivi tome, možda je neko trebao da reaguje pre nas, znači vidjeli ste i sami da je to 2005. 2010. Znači da su ta klizišta već stara koja su postojala, ali niko se nije bavio time, bavili su se nekim drugim stvarima, sad je to spalo na nas, mi moramo rešavati probleme, zato smo i tu gdje jesmo. Šestočlano domaćinstvo Milenka Stojnić, možemo reći, ne spava noćima zbog klizišta koje je ovdje proradilo i aktiviralo se, mada ga je bilo i ranijih godina. Da, počelo je ima 2010. počelo, išlo manje i sad je najviše krenulo. Evo vidimo, upravo iza vas se nalazi, da kažemo, jedan pomoćni objekat, odakle vam je bilo i grejanje za kuću, garaža, zatim šupa, ali i kuhinja, koje je gotovo da se sruši. Da, to je, sad sam iselio, sve sam u jednoj kući, što je tvrđao, što još je izdržao. Ali ipak i ovaj objekat je u neposrednoj blizini kući. Jeste, jeste. Reci mi kako izgleda noć u ovakvom domaćinstvu. Jel strepite, merite, gledate dokle stigla zemlja? Pa kad se probudim, ustanem da vidim kako je šta. Da li prenao šta da li... Vi ste praktično nemoćni, sem da raščistite tu zemlju i ovaj, da kažemo, šut kada se sruši. Da, samo to možemo.